ljudi, ja sam Matej i dobrodošli na moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas radim Never I Have Ever. Na Instagramu, na storiju sam rekao da mi postavite pitanje za ovaj challenge. Neke sam našao na internetu, zato nije bilo puno, a neke ću odgovarati i ove koje ste postavili na Instagramu. I ako će se svidjeti ovaj video, obavezno da bacite jedan veliki like, subscribe i pišite dole komentara što snimam. Pa ajmo na video. Prvo pitanje. Da li si ikada radio nešto pod zabranom roditelja? Baš ne. Nisu mi ni puno baš zabranjivali nešto. Nisu baš neke stroge, ono, ne smiješ raditi ovo. Baš nisu mi nikad puno zabranjivali, tako da ne. Drugo pitanje. Da li si ikada zaboravio da obučeš nešto, na primjer patike, pa posla idemo po papučama, jaknu, a zima je, od cele žurbe, frke i panike? Pa sad, što se tiče obuće, ne, nisam toliko smotan. A sad, ako ne zaboravim neku stvar, ne znam, naprijed novčanik, to se može 100% dogoditi i jednu stvar se zaboravlja, mislim. Vajde to. Treće pitanje. Da li si ikada pomiješao neku osobu sa nekom trećom i toj trećoj se zajavio? Baš ne, ja mislim da ne. Četvrto pitanje. Da li si se ikada izblamirao pred simpatijom? Ne, hvala Bogu. Peto, da li si ikada udario nekoga? Pa, jesam. Mislim da da. Kao bi da jesam. Da li si ikada govorio rješenja drugu u klupi? Da, odgovore jesam. Rekao sam nekad. Šesto, da li si ikada bio previše iskren prema nekoj osobi? Pa, ne, i to je jako teško dok moraš biti iskren, zato jer pitaj Boga ako imaš neke negativne misli o njemu, to jest o njoj, i onda ti je prilika sada moraš to reći, a iskreno, a negativno misli, tako da jako je teško i to niko ne bi učinio. To jest rijetko je da bi bio neko jako iskren. Osmo. Da li si ikada primio neko hejtovanje? Pa, da, rekao bi da, ko ne. Deseto pitanje. Da li si ikada pjevao dok si se tuširao? Da, jesam, ko ne, mislim, većinom ljudi pjevaju, logično, i da, jesam. Jedanesto pitanje. Da li si ikada uzimao stvari od sestre ili brata, a da oni to ne znaju? Jesam, da. Ajde, razvijem. 12. pitanje. Da li si ikada dobio jedan e-dnevnik? Jesam, događa se, to je normalno i... Da, jesam. 13. pitanje. Kada si počeo snimati? Snimati sam počeo u kolovozu 2018. Mislim da sam tada izbacio video, ja mislim. 14. pitanje. Jesi li ikada povraćao od hrane? Da, jesam, ali ne sad svaki put da se prenajedem. Da, znam da si to mislila. I to je to od ovog videa. Ako vam se svidio ovaj video, kao što znate, nabacite like, subscribe, pišite dole komentara što da snima. Vidimo se u sljedećem videu. I zapratite me na Instagramu mato.jt. I da, ako ne znate, mislim da ću se potruditi da izbacim svaki tjedan jedan video. Tako je. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!